Aşağı. Ja pale premoću. Ja više volim ove nego one ulične, glupe. Previše krivina. I previše oni uski krivina. Evo sam dobro sad napukao. Ne! Uči mi driftat je bilo, man. Daj mi drugi sektor bolji. Alu kur. Znači nijerko ovako nikad ne vozim, ali eto, da te pokažem kako ovako izgleda. Znači brzine ja mogu smanjivati, mislim.